Ćao ljudi, dobrodošli u četvrtu epizod Minecrafta preživljavanja. I kao što vidite, ovdje sam sakupio neke stvarčice, znači opljačkali smo na velike stvari, žao što to nisam snimao, stvarno. Našli par dijamanata, što pokažem, ali i dalje ću nastaviti. Ja, 5 dijamanata ovdje, malo smo bili u vodniku išli. Imamo farmu. Pokažem, farma sve lepo radi. Znači, malo smo nekog lika opljačkali, pa neki još njih smo sve tu napravili. Ja sam napravio tu farmu, ja i Nikola. Samo sam htio da vam najavim. I ovdje imamo hrane dosta. Nismo baš sve ovo smo skupljali drva i oružje. Tako smo i sada radi smo drugi sprat. Znači stvarno jako mi je žao. Sad ću samo da ovo nastavim. I ja malo sam deo. Bio sam napravio od metala, ja sam bio sam vidio kiki malo i onda sam ga ubio i došao je u tom i onda sam rekao Nikola brzo dođi i on je došao i uzeli smo mu tu, ukrali smo mu, uništili mu tu kuću i tako. Pa kako ste vidjeli šta je koji kako ste? Kako vam je ovih dana i samo sam čisto najavu da znate, nastavit ćemo dobro, čisto najavu. I opet. Jup. Da li je moguće da ga kupiram? Ok, onda ćemo napraviti tu prozor neke. Malo li pjeska? Tamo nam kao nastala baza i to je to od mene. Ja se pozdravljam.